Čitavog života svi maštamo o tome. Hteli to da priznamo ili ne. Ali kada dođe taj trenutak, nikome nije sve jedno. E, ja sam ispravila majčin čovjek. Ajde bre, ćemo nešto sam. Neko voli ovako. A neko ovako. Bilo kako bilo, svi na kraju izgovore... Da, naravno. Da. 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 Da, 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 da. Ove nedelje vas vodimo u Backo Petrovo Selo, gde su se za svoju veliku svadbu pripremali Jovana i Goran. Ajde, Miki! Upoznali su se na fudbalskoj utakmici. Goran je branio, a Jovana je bila u publici. Gorana su privukli Jovanini ženski atributi. Zašto si ti mene primetio, molim te lepo? Stavio sam njenu zadnjicu. Šta ti misliš? 48. Šta misliš? Pa ja sam inače dete gluvonemih roditelja. Tako da je on imao stvarno teško detinjstvo, to bez... ustručavanja. Otac, ono, nije obraćao pažnju na porodicu, posvetio život kocki, alkoholu i ženama. Goran je odrastao kod tetke koja ga je prihvatila kao svoje dete. Čitavog života imao je samo jednu želju, da se oženi. Još u osnovnoj školi sam imao želju. Kad ti si još kao mali htio to da se žene. Bože, ja to nikad nisam. Ne, ja sam maštao o tome da ja dođem u tu kožu, da ja konačno kažem, to se odgovornost na dan, da stanem pred oltar. Pa gde žuriš? Pa gde žuriš? Maštao je o svojoj svadbi, a došao je trenutak da mu se ta želja i ispuni. Sjećate one svadbe kad smo radili, ono kad smo bili u Temeru na kompozicijadi, pa smo ženili onog dečka Branka Ćuka. Slučajno se ispostavilo da i ovaj mladoženja od ove nedelje radi u istoj firmi gde i Branko Ćuk. Sada ćemo da radimo, mladoženja se zove Goran Lazić, on radi u ovoj čuvenoj firmi gde se prave ove prikolice za automobile. Inače se ženi sa Jovanom, u stvari ne ženi se, on se udo, pošto živi kod Jovana, to tako, ništa ja to loše, ne mislim o tome. Ovo, ali dobro. Dobar dan, ja sam Miroslav. Drapšin, to mislim. Ima škola Petar Drapšin, da niste možda od te familije, od toga gospodina, yes, je li tako? Jesam. Odakle su Drapšini, poreklo? Drapšini su iz Turije. Iz Turije? Da. Čuli smo da su te vaše prikolice najbolje, pa da mi vidimo malo kako to izgleda. Jel on radi baš u proizvodnji ili ovako radi nešto? On radi na radnom mestu pomoćnika magacionera, znači kao... O, pa to ne može da se pogreši. Jel dobar radnik? Kakav je dečko? Dobar je radnik. Ako se ne varam, jedne tri godine radi kod nas. Uglavnom se bazirate to na proizvodnje autoprikolice, jel tako? Da. Znači, Lazić je ovdje. Da ćete ga pustiti sad? Morate ga pustiti dva dana. Ne znam sad, moram pitati šefa. A nije, ja sam... Ne, ne. Normalno da ćemo ga pustiti. Dobar dan, sretan rad. Vidiš. Gde ti je Lazić? E, zao. Otiš u kući, Lazić. Tašta mu je kanda bolesna i... Pravac, gde žive ono? U Backo Petrovo Selo. Inače, živi u Backo Petrovo Selu. Mladoženja, što je rekao kod nas u selu, udo se, živi kod mlade, ali neka. Kad nek su oni živi, zdravi, srećni. Mada kod mene u selu kažu, sad ne znam, smem to na televiziju, reditelj da kaže. Kaže, reditelj da smem. Kod mene u selu kažu, bolje ući keri, udupe nek ženi u kuću, ali možda ovo nije taj slučaj. Evo nas u Backom Petrovom Selu. Dobili smo informaciju da je mladoženja morao da ode sa posla, da je gospođi tašti pozlilo nešto sa želucom, nije u redu, pa da vidimo da li su tu ili su otišli za Novi Sad. Nadam se da ima neko kod kuće ko će nam dati informaciju. Ako ne, video sam jedan divan lokal, posetit ćemo ga dok se mladenci ne vrate. Vučijak. Dobar dan.
kući su, neko je rekao jaoj. Dobar dan! Mi tražimo Jovanu na... Jovana će sad, treba doći. A Goran? Goran je danas imao ranje pušten, nije imao obaveza puno. Ja sam čuo da vama nešto nije dobro. Ja sam Miroša. Milena, Jovan je mama. Ja sam čuo da vas nešto želudac boli. Kada ste upoznali Gorana? Pa ja sam Gorana upoznala, to je bilo te jeseni kad je muž umro. Cure su išle na fudbal, gledali su i tako su se oni upoznali. I onda malo po malo počeo dolaziti. Kad vam ga je Jovana predstavila da je to njen momak? Je li odmah ga dovela i rekla mama, ovo je moj dečko? Nije, odmah, nego trebalo je malo više vremena i poslije onda normalno je rekla i... Koliko ima, kako je zet došao da živi kod vas? Pa dobro, oni kako se ono počeli zabavljati, dolazili ona malo vamo i on tamo i tako, ali sad već ovo, sad već zadnje neko vrijeme, onda su već preselio sa stanu tu i tako. Kakav je zet, jel sluša? Pa sluša dobro, oni su mladi, naviče se dobro. Ja sam bila mlada kad sam se udala, nek se nauče. Oboje su zaposleni? Jesu, hvala Bogu. A mladi imaju svi mane, malo se naljute, pa dobro. E sad ste ovo rekli, nije dečko. Ja, pa da me nešto. Ne. Deci Miki! Ej, nemoj da se praviš da si se znanio pa su ti javili. Ovi iz firme da smo stigli. Zdravo, ja sam Miroslav. Ja, ja sam Goran. Drago mi, ja sam Miroslav. Jovana. E, drago mi. Aj malo sete tu da popričamo. Sad, ajde da vas odmah sad pitam. Što ste se prijavili za ovu misiju? Zato što se volimo. Da, čija ideja ja bila? Na zajednička. Gdje je on tebe prvi put zapazio i kako je to bilo? Gdje ste se upoznali? Išla sam sa drugaricom na utakmicu, nisam htjela to što nisam bila raspoložena. Ajde, ajde samo da vidimo ko je tamo, šta ima. Otišli smo i ne znam, mi smo to večer posle šetali, uglavnom na Facebooku sam našla poruku njegovu. Jesi ti bila danas na utakmici, mislim da sam te vidio. To jest, ja sam imao neki turnir ovdje u futbolu i na izlasku sa utakmice sam zapazio dvije devojke, od koje je bila stvar jedna moja Jovana. A kolega što je bio sa mnom rekao je videla plavuša kako izgleda, ja sam to zagledao malo i bila mi jako poznata. A si ti znala ko je ovo? Ne, ko je ovo i što sad on hoće? Kako si znao kako se ona zove i to? Kako si nisam naš... znao, samo zbog lika jer ja sam nešto jako malo čekaj, ne vidio. Čekaj, kako si mogu da je probala nađeš na Facebooku preko lika, moraš da ukucaš nešto? Pa zato što sam meni već viđao na nekim slikama, pošto smo imali neke zajedničke prijatelje, pa sam je viđao. Pa si preko tako... tog saznao kako se zove. Jest. I onda posle se priča odvijala i na kraju smo došli do ovdje, sad treba sutra da se udam za njega. E, mladenci, doveli ste me na Tisu ovako. Ovo je ovdje Bačka, da. A s druge strane Banat. Banat. Yes. Kažu da su nekada su skele su postojale samo te preko Tise ovdje u Bačkom Petrovom selu, da. I u Senti. Jeste. Inače, pošto vi niste ovdašnji, ti si došla mlada iz Virovitice, je li tako? U Virovitici sam se rodila. A ti si iz, dobro, Bečeja. Bečeja, to mu deska. Evo ovako. Ovo mesto je inače nastalo tako što je postojao taj Petar Tašarin, on je bio skeleđija i kažu da je on bio jedan od prvih stanovnika i da je od njega ovo selo poteklo. Bačko Petrovo selo. A recite mi, zašto smo mi došli ovdje na Tisu? Da li ima neke veze sa vama, da mi malo to ispričate? Ja sam ovdje doveo svoju buduću devojku. Vaš prvi dej. Ženu, izvinjavam se. Prvi dej pa na Tisi. Jel si ovaj... Jeste se odmah smugali? Što bi rekli ovi? Pa, malo se prvo nečkalo u početku. Da? Ali je poslije popustio. A kad je on meni doveo na Tisu? Onda... Jel bila ljubav na prvi pogled? Jeste. Ali moram da kažem da je zaboravio da kaže zašto si ti mene primijetio, molim te lepo. Dobio sam njenu zadnjicu. To jest, bio mi kolega rekao, vidio ovo plavo što ima dobro zadnjicu. Francuski internacionalac Pedu. On sam pogledao Pedu. I... Da, ali dobro, ne, sad ću vam ja kažem, nema to veze. Činjenice, mi smo ljudi kao životinje, privlačimo se i mirisima i izgledom. Do duše, i obično žene kažu, izgled nije važan.
ja čitav u svoju mladost, uvijek se devojke odlazile s tim nekim lepima, stalno tebi govore, izgled nije važan. Pa uvijek završe s nekim Dražom i Mirkom, ali nevažno. Šta tebi znači svadba? Pa početak zajedničkog života. Početak jednog ulazak u svijet odraslih, gdje već drugačije treba se razmišlja. Šta to ceniš najviše kod svog budućih supruga? Pa, to što svaki put kad dođem kući neraspoložena, on me sasluša, pita šta je bilo, čemu je problem, kako možemo da ga rešimo. Svaki put ima neku reč da me uteši, raspoloži, uvijek je tu kad mi treba. Obično žene sanjaju o svadbi, da izgovore sudbonosno da i to, a ovdje je obrnut slučaj, ti si kao mali isto maštao kao delo, da se oženiš, da imaš svoju ženu. Otkud to kod muškarca ta želja? Pa ne znam, nije to stvarno. To možda dolazi zbog toga što sam išao i u osnovnoj srednjoj školi sam išao u centar, prolazio sam i pored opštine i pored crkve. I kao dete sam odlazio u školu da se igram vikendima, pa viđao sam svadbe, trubače, tamburaše, muzika. I od ovih sam zamišljao sebe da ću ja proći tim trgom, da ću ja biti u odelu, da će mlada biti pored mene, da ću ja ići na to venčanje, da ću ja reći to sudbonosno da. Ako ništa, mladenci, sad bi mogli da odemo, pošto si ti golman, a ja sam neki bivši golman, da odemo do tog kluba, da ja malo se raspitam kakav si golman, trening vi imate, da. Pa da idemo mi do Temerina da kupujemo venčanice, odelaci, pa dok li rade butici? Pa treba da rade se nam 7-8 sati sigurno. O, pa to nema problema. Evo nas, nalazimo se na čuvenoj Petrovačkoj seli, Skeli. Sa nama je gospodin Karolj Varga. Recite mi, gospodine Varga, koliko dugo postoji ova skela kod vas? Ova skela od pamti veka. Od pamti veka. Recite mi, ta tehnika, je li teško naučiti to? Nije teško, samo treba... Mora na vagu da se hvata. Da. Da uzmem jednu da probam. Vidim, sad provalio sam kako ide. Neću pasiti. Ide, Miki. Ide. Gdje to tave? Ja znam to na mamlazi. Skrivi, kuže. Aha. Ovako? Da. Mora da se pritisne malo. To je taj sistem. Op. Jel tako pao onaj? Tako. Kaže gospodin da je jedan pao. Da, mora da se radi ovo. Da se ispravi kad dođe do sebe, moraš da ispraviš. Da viš ovako, pa povučeš, pa ispraviš, a viš za glavi nekada. Praksa. Bolje da se ne igram ja. Praksa. Bolje da se ne, nije nego je on je ubrzao. Ubrzao si ti. Na ovakvoj jednoj utakmici je gospodin Lazić primetio mene. Posle toga sam stalno dolazila na njegove utakmice. Jeste da ja baš ne volim futbal, ali zbog njega futbal mi je na prvom mestu. Ne znam, on obožava futbal. Stalno igra na kompjuteru, taj futbal, to me nervira strašno, ali nema veze. Kakav je golman? Dobre golman. Inače ne bi ga dovodili tako bez potrebe ikakve. Da nije dobro. Jel prvi golman ili... Jeste, sad je trenutno prvi golman, da. Ajde, Miki! Šta nam možeš reći još o mladoženji? Kakav je ovako kao... Pa ništa, ja mogu da kažem da je... korektan, skroz, dolazi na svaki trening. A treće poluvreme, kakav je tu? Pa i tu je korektan, isto. Woo-hoo!
Dobar dan, gospodo. Dobar dan. Vi ste trener, pretpostavljam? Jesam, ja sam. Ja sam Miki. Drago mi, Boris. Ja sam čuo da Mladoženja je vaš golman. Da. Ja sam bivši golman, pa sam hteo da dođem na probu za rezervnog golmana, ako mogu fudbaleri da mi šutnu koju loptu, da vidimo gde sam, da li sam zaboravio ili još ima nade za mene. To, ramena. Nemoj da se pregrejem, I nikom nije lepše nego nam. Samo da je tako svaki dan. Nogomet je prava stvar. Mi smo savršeni bar. Stari, ti i ja. Kakvi su vam planovi za ovu sezonu? Pa ništa, mi smo od nedavno počeli ponovo da se okupljamo ovde. Bio je ugašen klub neke dve godine, pa sad eto počinjemo opet neki da proces. Da, želimo nešto zbiljnije da napravimo. Da, Backo Petrovo Selo nije malo mesto, ima 7000 stanovnika, koliko sam ja vidio na internetu. Da, bilo je 12000 pre 10 godina. Eto, znači to je mesto gde ima dosta dece, gde može da se imamo nađu i talenti. Imamo neki prvoligaša sa 7-8000 stanovnika. Ko je igra u prvoj ligi? Pa ne, rekao... Aha. Pa, da ima. Pa pecinci imaju 3.500, to pa moja opština. Pa to sam te ili kažem. 3.500. Nisam za futbol. Za golman sam. Treneru. Ovako, i sam položio za golmana. Za golmana, Miki, jesi. A za centarfora? Za centarfora baš i nisi nešto, ali golman je sasvim korektno. Dobro, imam kila i to nekad se branje. Znaš kako kažu, imala mama dva sina, jedan bio pametan, a drugi bio golman. Jel to važi i za tebe? Važi. Ja sam skroz dobro. Ja sam, znaš kako, mašta uvek da budem centarfor, da dajem golove, nameštam frizuru posle postignutog gola, ali ne vredi, nije me htelo. Tako da sam onda postao golman i šta da radim. Ej, trener, aj sve najbolje i sa srećom da je klub. Dugujem vam jedne kopačke, sutra za svadbu i donosimo, kupit ćemo i sad u Temerinu. Ne, dugujem jedne kopačke što sam one razvalio. Bile su već. Idi stani za kraj, možda me utere. Bez rukavica, ajde. Pa ne može, neće me danas, ne znam šta mi je. Stvarno ne znam šta mi je. E, Mladoženja, ajde sad ti meni objasni, otkuda smo mi došli čak iz Bačkog Petrovog Sela u Temerin da kupimo odelo? Zato što... U Bečaju šta nema? U Bečaju nema, tamo kod nas slabi izbor. A... Pa daj da otvorim butiku u Bečaju ako nema izbora. To bilo dobro. A venčanice li ima? Nema, bilo je, ali slabo su se venčali. Bečaj je onako velik grad, nema salon venčanice. Nema. O, Bože. Nažalost, nema. Reci mi, čuo sam to kao, obično to žene maštaju, venčanica, svadba, ne. Ja sam čuo da si ti čitav život maštao to. Kada si dobio želju prvi put da se oženiš? Kad sam, još u osnovnoj školi sam imao želju. Kad I ti si ulaze... još kao mali htio to da se žene. Bože, da. Ja to nikad nisam ne, imao. Ne, ja sam maštao tome da ja dođem u tu kožu, da ja konačno kažem to sudbonosno na dan, da stanem pred oltar. Pa ti žuriš. Pa gde žuriš, čoveče, 20 godina imaš. Nema ga sad nagovarati da se ne ženi, taman je odlučio da može da pusti ga sad nek se oženi. Ne znam, ja mislim da je pravo vreme sad, vidjet ćemo. Kako da ne, 20 godina? 23. Danas napunio. Danas sam napunio. E, pa sretan ti rođendan, meni je u četvrtak. Sve najbolje, da si živ i zdrav. Ti isto. Stvarno ti rođendan danas? Stvarno. O, Bože, nisam ni znao. Reci mi, da li već imaš u glavi koja kombinacija, crno-bela ili za koga navijaš? Za Partizan, naravno. Naravno. Hoćemo crno-bela. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Miroslav. Mira. Drago mi je. Ovo su moji mladinci. Ajde, Mladoženja, neću ja birati mesto tebe. Ajde, šta nam predlažete, neku kombinaciju? Zvori. Kako si te oboju udjela? Pa šta, znam, nisam baš nešto bio ni ubeđen. Neka, možete vidjeti da mi nešto predložite. Ili... Može. Ako ste želeli na crnom, ovako svečana ova odela, satenska, to vam je sad moderno. Da... Šta ste vi zamislili od prilike, pa... Pa da probam. Probam jedno i drugo, pa vidim. Ha? Evo recimo nešto sivo. Ovako sivo, ovo je od novih modela. Pa
O, dečko, pa divno izgleda. Odmah drugačije izgledaš. Ja volim sivu boju. Možda, malo tamnija, ljubičasta, previše, ovaj mi je nekako svetlo, pa je previše su slične. Slažim. Možda malo tamnija, ljubičasta, da bude kontrast neki. Kontrast. E sad, ne mora, ali čisto onako. Jel imamo možda ljubičastu neku? Sad ćemo da vidimo. Da. Ja mislim da je ova malo jača. Jeste, ta. Evo da pogledamo. Evo, meni je ova malo jača. Ponovit ću sad što je radim. Sad ću vidjeti što treba da uđe to. Ja sam zadovoljen. Ja, ovo je ono o čemu sam ja maštao. Da li si svestan u što ulaziš? Ja mislim da ja sam. Opet ga odgovaraš? Ne odgovaram ga. Pusti ga sad kad je odlučio da me ženi. Znam, vidi, imam toliko prijatelja, ne znam koliko, ne znam niko da ima skladan brak. Toliko sam venčao. Šalim se, ovo sve super treba da se oženite. Sad mislim zaista da to. Ne, čula sam te. Ne, ne, šali se, čekaj Miki. Ništa, ajde, preslači se i da idemo njoj da kupujemo venčanicu. Može. E, draga moja mlada, dok mladoženja se presvuče, da mi regulišemo ovo kako to... Nama je drago što se mladoženja odlučio za nas. U ime vlasnice mi ovog puta poklanjamo sve gratis. Želimo vam sreću i da brak traje dugovečno. E, pa dobro vas krenulo. Prvi zadatak pa gratis. Hvala, gospođo. Hvala mnogo. Kako si zamišljala svoju svadbu? Kao najlepšu, naravno. Da stojim pored njega, pred oltarom, sa puno gostiju. To su obično ljudi koji su meni najdraži i najbliži, koji su uvijek tu pored mene. U 2010. godine je sestra dobila tuberkulozu. Nismo znali od čega i zašto je. Uglavnom, lekari su nas terali, da kažem, da idemo i mi na kontrolu, međutim, moj tata nije hteo. On je išao, radio je po terenu, fizički radnik, kopao bagerom i uvlačili su te cijevi, pravili su kanalizacije i to sve normalno. Na neki način je osjećao nešto jer je mamu svaku večer pripremao na to kako ona treba nas da pazi, kako on više neće biti tu. Osjećao on da njemu nije dobro, ali ono, boli, ali sve, ajde, misliće proće. Kao kičma ga boljela, pa onda glava, pa sve krenulo redom. Koliko on imao godina kada je preminuo? Nije imao ni 44. O, Bože. Napunio je 11.7.44, a 15.6. umro. Je li sa sestrom sada sve okej, u redu? Jeste, hvala Bogu. Kako si se privikao ovde na Jovanje? Kako si te prihvatila Jovanjina majka? S obzirom da nisi upoznao Jovanjinog oca. Nažalost nisam, ali po priči sam čuo da je bio jedan jako dobar čovek i da smo imali skoro ista razmišljanja i oni su meni čak što više govorili koliko puta. Ono, šta god da sam teo da uradim, pa ne završ, kaže, isi si bio ko otec. Kaže. Sve što je teo, sve što ne ide, isto se tako postavlja kao ti. Početak drugog dana, malo smo poranili, dobro, ima još i ostalo sradnje. Ste se umorili prvi dan? Jesmo i nismo. Nismo. Jeste. Sa uživanjem. Zato ćete danas da padnete s nogu, upala mišića za garantovanje. Nemo vas. Ovo, reci mi, gde si me sada, gde sada idemo? Ja sam se zoveo kod tetke svoje, kod žene koja me odhranila.
pošto su mi roditelji bili rastavljeni, onda je ona preuzela odgovornost. U koliko godina si ti prešao kod tetke? Pa ja sam prešao nekih 7, kad sam krenuo osnovnu školu. Znači prvi razred. Jeste. Ali otkud, to je tatina rođena sestra? To je tatina rođena sestra, jeste, da. I to je, znači ti si ovdje bukvalno živeo kao da si... Koliko si često viđao roditelje? Pa šta ja znam, u početku sam slabije viđao, pošto smo živjeli u stanu. Otac je ostao ovdje u kući, mi smo živjeli u stanu, onda je slabije dolazio da me posećuje. Da. A mama je živjela u gradište, onda nije ni imala neku obavezu da kažem da dolazi. U početku je malo nešto dolazi, ali kasnije se taj neki kontakt, da kažem, ugasio. Da. Hajmo da vidimo šta tetka radi. Ajde. Kako se zove tetka? Mica. Da. Mica? Inače, pravo ime je Ognjenka. Ognjenka. Da. Ali Mica zovemo svi, nemojte reći, sam to rekla. Gospođo Mico! Tetka! Mali. Gospođo Mico! Da. I mali koga, dobar dan. O, ja sam Miroslav. Dobar dan, želim, ja sam Mica. Vi ste čuvena tetka Mica. toliko vas hvali ovaj, naš mladoženja, da ja sam morao da dođem to da ovaj, proverim. Pa da sam srećno vam bilo. Eta. Ali nima suza. Neću pa. Ne, on vas toliko hvali i kaže da ste mu vi ovaj ono... Druga mama. Pomogli u životu i da nije bilo vas. Bukvalno ste ga vi izveli na put. Znate, on je dete iz braka gluvonemih roditelja. Oni su živeli par godina samo skupa, nisu se slagali i došlo je do razvoda. Do polaska u školu, znači do prvog razreda, on je bio na relaciji mama-bečej. Treba da bude kod osa, međutim, on je svo to vreme provodio kod nas sa mojim pokojnim mužem, mojom decom i ja sa mnom. I tako su prolazili dani. Kad je trebao da krene u prvi razred, onda je Cveta, njegova majka, skontala da je ona ipak gluvo nema i da ona neće moći puno njemu da pomogne oko škole. I pitala je da li se ja slažem da on dođe i da ide od mene u školu. Normalno, ja sam se konsultovala sa mojim pokojnim suprugom koji je to rekao bez problema da se prihvati. Tako da je Goran od prvog razreda osnovne škole pa do završetka srednje škole bio sa nama, znači kao moje treće dete. E, ovo je kuća u kojoj sam ja odrastao. Evo, na ovoj slici je moja prababa, čija je u stvari bila kuća ova. Sa njene leve strane je deda moj. A i s ove desne strane isto moj deda. Znači, ova kuća je u stvari bila prababina. Znači, kuća je stara sigurno jedno 150 godina. Znači, ovdje sam došao, ovdje sam odrastao, ovdje sam sve svoje iskustvo stekao kao dete. Imao sam radionicu, spokojno tečno sam sve radio ovdje. Tako da, kažem, vidite da su gore i gredice. Znači, sve na starinski način. Kakav je Goran bio kad je bio mali i... Je li bio poslušno dete? Bio je i poslušan, i dobar, i vredan, i radan. Dobro, bilo je i nestašluka, što je i normalno. Bilo je problema oko učenja, kao što svako dete neće da uči, pa se moraš svađati, pa ga terati da uči. Ali u suštini je bilo dobro dete. S obzirom, mislim, na to da je ipak s jedne strane i patio, nedostajala je njemu majka, mislim, je... Trudi se čovjek da to nadomesti, ali nije to to. Majka je jedna. To retko ko može da zameni. Evo, ovako je to jedna od soba koju sam ja sredio u ovoj kući. Sredio sam za sebe. Nisam trebao, ali sam sredio. Inače, pretprošle godine sam podigao pare. Kredit sam podigao da bi išao na more, pošto drugačije stalno nisam imao, nisam mogao da odvojim od plate. I nisam išao na more, što mi se ćale razboleo. I onda sam rešio da te pare ne budu baš da su otišene ne znam čega. Ja sam uzeo te pare i uložio u ovu sobu. Ti si živeo pre Jovane, si živeo kod tetke i dalje? Da. Ja sam živeo. Mislim, prvo smo mi živjeli u stanu, onda smo nešto bili, imali neki posao, pa smo prešli nazad u kuću. U kući smo bili otac, teča, brat, sestra, tetka. Ja, bilo nas šestor. A i tvoj otac je živeo sa vama? Da, naravno. Svako imao svoju sobu. Inače, u ovoj sobi je moj otac bio. Ostalim sobom smo bili mi i onda sam ja rešio da tu sobu preuzmem. Sredio sam je za sebe. On je bio malo nemaran, pa je to bilo malo i zapušteno, ali koliko sam imao sredstava, ja sam uspio to da završim. Nisam na more otišao, ali znam za čega nisam otišao na more, jer sam uradio sebi sobu. Kakav je Goran prema tebi? Jel te iznenadi nekada?
Pa, da. Tako praviti iznenađenja, neke romantične. Pa dobro, ja više. Jel da? Šta, video, čuo sam da si neka srca lepila mu. Pa, nisam znala šta da vam poklonim za rođendan. Tad sam baš bila u drugom stanju i onda smo beba ja pisali 101 poruku i 101 razlog zbog čega mi njega volimo. Ovo normalno što vidite, ova srca, to mi je ona priredila prošle godine za rođendan. To je inače 101 razlog zbog čega ona mene voli, zbog čega je sa mnom i zbog čega želi uopšte ostatak života i da provede sa mnom i pored mene. Jel postoji toliko razloga da nekog voliš? Postoji. Postojite, možda su i sitnice nekad, ali su vrlo važne. Kakvi su vam planovi za budućnost? Pa on uvek ima neke crne misli. Što? Loše. Pa ne znam, valjda zbog toliko stvari što nam se izdešavalo. Eto, prošle godine nam se naređalo tako par stvari. Prvo je umro njegov otac, pa smo izgubili bebu, pa posle toga mu je umro tečak koji mu isto jako mnogo značio i on uvek sad nešto ružno misli. Da, recimo, tečak je preminuo u prošle godine. Prošle godine u maju. Iznenada, što je mene jako iznenadilo. A reci mi, s kim si odrastao tamo kod tetke i teče? Sa njihovom decom. Imali su sina i ćerku, pa sam sa njima provodio vreme. Bio sam stariji od njega 11 godina i samim tim sam već bio ko, u jednu ruku ko stariji brat, aj tako da kažem. Kad je on počeo da živi sa nama, onda je stigao iz gradišta od mame. Šta ja znam, ono bio je pravi gradištanac. Tako da kažem, ono, dugovlačio kad divan i takve stvari. Ali dobro, bio je ono okej, dečko, bio je vredan, radan i sve, samo što je on onako malo prekinarav i sve, ono, brzo. Od pokojni Čale njega najviše prihvatio, tiče njega, on je, ga je baš, ono, šliftovo učio i sve, ja sam više bio kao, ono, da ga malo spustim na zemlju, preći tako biti. Evo, inače, ovo je slika od mog pokojnog oca, koju ja, naravno, držim ovde. I svako jutro kad ga bi se probudio, ja bi pogledao njega i jeste da znam da ga nema, ali opet je on tu sa mnom, tu je pored mene, non stop me gleda, tako da šta ja znam. Držim ga tu, neki ga, na primjer, neki ne bi tako nešto radili, ali ne znam, meni je to drago i on je meni bio draga osoba. Jeste da mi nije nešto u životu previše pružio, ali ipak je on meni bio otac, tako da ne mogu ništa drugo da kažem, nešto loše sa njega. Čale njegov je bio da je bečejska legenda, znači to nema, u Bečeju ga svi znaju ko je. Zašto je bio gluvonem, pa je bio specifičan, a inače je voleo da londra, tako da švrlja po gradu, pa onda odatle ga i znaju. E, dragi mladinci, s obzirom da živite u blizini, ono, može se reći najpoznatijeg i najlepšeg dvorca u Vojvodini, bilo bi šteta ne obići čuveni dvorac Fantast. Jeste dolazili ovde nekada da šetate i to? Jeste bili? Pa dolazili smo, ali slabije. Slabije? Slabije, nismo imali auto. Da, da. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Miroslav. Ja sam Maja. Emisija Moja velika svadba. Dobar je. Ovo su moji mladenci. Dobrodošli. Evo, mi smo došli ovde u čuveni dvorac Fantast. Pošto mladinci žive kod vas u blizini, u Bačkom Petrovom selu, pa smo hteli da saznamo neke informacije o dvorcu, o porodici Đuđerski i kada je nastalo. Drago mi je da je došao neko iz blizine, obzirom da obično dolaze iz sveta. Dvorac je kao stvoren za romantične susrete i završnice tih susreta. Tako da imamo snahe već iz Brazila, iz Urala, iz Engleske koje su se ovde venčavale, da. Sada će vlasnik restorana Puškin iz Moskve da pravi svadbu. I ovde, baš u dvorcu, to je baš načele. Mi se bavimo time već nekoliko godina. Pa eto, da smo znali, ja bih voleo da isto, kad bi se, ako odlučim ikada da se ženim, da to bude na nekom ovako lepom mestu, autentično. Da, pa možda ovde nađete i mladu, obzirom. Da, da.
Pa imao sam devojku u Novom Bečeju pre jedno par godina. Mnogo sam je voleo, ali otišla je. Ali je niste ovde doveli, pa nije ustala. Bili smo i ovde, tu smo se i upoznali, baš bio neki prijem ovde u dvorcu. A ovaj, recite mi ovaj nešto, kada je dvorac sagrađen? Sagrađen je oko 920. godine. Kada je već sve ovo drugo postojalo na imanju, obzirom da je Bogdan rođen 1862. Inače, inspiracija bila ljubav. Hteo je da impresionira tuđu i mlađu ženu. Ženu tuđu svog kovača, da. Kada ne bi bio ljubavnik žene svog kovača, on je nju otkupio. Pa to moglo tada u to vreme? Da. Eto, vidiš, znači, a sad ne može, to se već ne sme po zakonu. Ništa, ali možemo da pogledamo malo dvorac unutrašnjosti, da vidimo kako je izgleda. Ovo je u stvari glavni ulaz, pogodili ste gde da uđete. Recite mi, je li je hol, na primjer, ove pločice, je li to originalno od pred 100 godina ili je ipak restaurirano? Nažalost, moralo je da se restaurira posle 50 godina. A zidovi? Zidovi su originalni. To je na predlog Uroša Predića, italijanski stuko lustro, politirani mermer. Opa, lepo, dobro. Ali nije se polirao već 100 godina. Ovde je bio jedan kamin. Inače su sve peći odstranjene. Da, ja sam baš se pitao kako se greje ovaj dvorac, odnosno su plafoni dosta visoki ovom prostoru. Bilo je svuda zidana peć naša, vojvođanska. Evo ovde imamo nešto od nameštaja koji je ostao i prikupljen. Ovo je klavir čuvene Lenke Dunđerski koji je na svetskoj izložbi u Beču dobio zlatnu medalju 1843. Ovde je austro-ugarski grb. I kada se podigne poklopac klavira, jedna strašna inkrustracija, ali to sad ne možemo vidjeti. Lenka Dunđerski je na slici, to je njegova sestra od strica i vršnjakinja, najobrazovanija devojka tog vremena i ovog prostora, koju je zapamtila i Isidora Sekulić u njenim... I sve to pre 100 godina, a danas... Nema veze. A danas nam baš nešto da... Vreme nije takva kategorija kako mislimo. Sad ulazimo u sobu koja je namenjena Urošu Prediću, jer se nalazi najbliže crkvi, a on je kreirao crkvu. Znači, odabrao i arhitektu. Arhitekta je bio češki, arhitekta Josif Kraus. Ikonostas je isto... Ikonostas je radio, Ram je radio neki mladi majstor karbiner, koga je Predić našao, a ikonostas je njegovo delo. Bogdan je imao više snage, pa je celog života oplemenjivao ovo imanje, tako da ga je Uroš Predić naziva tvoj Eldorado. Znamo šta znači Znamo, Eldorado. Znamo, da, naravno, zlatno. Sa 1000 radnika, 1400 konja, 2500 zemlje. Trebalo se pobrinuti. Kako ti se sviđa, Goran? Pa super. Kakav je kao zet? Jel sluša? Je, sluša. Pa nekad jako tvrdoglav, isto kao i ona, i onda se... Jako se brzo... Mislim, posveđaju se i ona posle se nije ništa desano, na jednom se vole najviše. Pa dobro, to u ljubavi je tako, mora da bude i jednog i drugog. Sad smo u Ergeli, tu ćeš da dobiješ jedan poklon u vidu probnog jahanja. Konj se inače zove Bećar.
I naslednik je Đilkoša, što isto znači na turskom. Hvala vam. Znači, Ergela ima oko 100 konja i 6 štala. To su čisto krvni konji, ali Bečar je jedan mešanac koji... Samo jedan postoji? Skoro. Ima još pripravnik, njegov sin, koji nije navikao na turiste. Ja moram biti blizu te. Da sam tada pitao, će ti biti tu pored? Biti ja, blizu ne vide. A možete da idete uz njega? Dođi s ove strane. Neću se moći popeti, već znam. 1, 2, 3. Da! Ajde sad. Ajde, prebaci nogu. Pomozi. Ne može tako. Daj napred, ajde. Još. Vidi ko nisu. Još napred. Ajde. Jo, Bože! Samo ga tu drži. I nemoj da zatežiš. Nemojmo zatežati. Ide to tebi. Ovdje noge ti izadim. Juj, hvala. Strašno? Nije. Ej, pa hvala ti. Možda si bio dobar. Pa do. Pa jest. Hvala vam što ste bili pored mene. Ja sam se samo jako uplašila, on je jako dobar. Ali prvi put je prvi put. Pa ćao, lepo. Juj, strašno je biti gore. Šta kažeš, sam bila dobra? Pobila si. Crne. Stoji ti lijepo konjići. Treći, dva, tri, četiri, jedan, dva, trokora, prvi, dva, četiri, drugi, dva, tri, četiri. Pa, ja sam igram folklor već 5 godina. Koran mi se smeo kad sam mu rekla da igram folklor, da sam folklorašica. Onda sam ga ja vukla na probe, dođi da ti vidiš kako ja igram, pa ću ti ja reći šta je tvoj fudbal za moj folklor i tako. Nalazimo se na čuvenom salašu koji ima oko 2000 gusaka, a sa nama je i mlada gospođa koja je majstor za čerupanje gusaka. Jer hoće guske, one hoće onako da siču, hoće da čoveka da napadne. Hoće. Koga ne poznaju, hoće. Hajde da proverim da li će me napasti. Ali nek budu vrata otvorena da mogu da pobegnem. Da se čuti, sad neđe. Ja bih hteo da ti pitaš mamu, pošto ja ne znam taj jezik, gluvo nemih, da pitaš majku šta misli o ovoj ideji što ste se prijavili za ovo, šta misli o svadbi? Šta?
ona smatra da je to za nju super. Sunny, ooh.